Zadužbina uručila nagradu za ličnost godine. Dobitnik ove prestižne nagrade sa nama u studiju. Dobro jutro želimo piscu, pesniku Slobodanu Slobu Stanišiću. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program i opet vam čestitamo na nagradu. Dobro jutro, bolje vas našli, pa nismo se vidjeli mjesec dana. Hvala vam na čestitkama. Morat ćemo češće se vidjeti i kada god dođete donesete neku nagradu. Ne, hvala vam lepo, ali evo, mogu malo i da se odmorim. Bila je ta nagrada od prošlog puta koju sam dobio u Novom Sadu. Posle sam dobio grip, posle tako stalno sam nešto dobijao što je veoma lepo. A sad je pristigla Danica, što je veliko iznenađenje za mene. Danica je Vukov časopis, on ovako izgleda. Nego je čak i tu koricu koja je bila u Vukovo vreme. Oni svake godine, pošto imaju taj dečiji dodatak, on se čak štampa se u Danici, a štampa se i odvojeno. Ovako izgleda ovaj dečiji u vidu knjige, u stvari je časopis, objavljuje knjige naših istaknutih pisaca za decu i mlade, dečije radove, upravo onako kako je nekad radio Vuk, samo je osavremenjeno i prati ono što se događa u kulturi mladih, ali i starijih u ovoj velikoj Danici. Slobo, da gledamo ovo, kažete nam kakav je osjećaj dobiti nagradu za ličnost godine? Kako da vam kažem? Šta znači za vas ta nagrada? To meni ne znači više ništa. Ja sam dobio sve nagrade koje se dodeljuju za decu i mlade u našoj zemlji, malo i šire, ali ovako priznanje da ste njihov, da ste Vukov, da ste dečiji, ostavlja utisak sreće. Čovjek je srećan što je negde na nekom putu koji vodi uz našu omladinu, uz našu decu, koja je, kako da vam kažem, uvijek tvrdim da imamo najsposobnije i najtalentovanije mlade na svetu. Naravno da će drugi reći i drugi su dobri, ali neka oni brinu o svojima, dajte da mi gledamo ovu našu koja dobijaju nagrade. Sad su opet negde pobedili, primili su na Harvard 10-12 sposobnih devojaka i mladića, već da kažem, devojčica i dečaka iz matematičke gimnazije. Sad kad spominjete dečaka i devojčice, izvini, ja ću se moliti reći da nam pusti malo jedan spot, vidim da vam je poznat. Ja ću malo da ga prokomentarišem. Sam poznati ovi početni kadrovi. Da. Svi tramvaji, kamioni, što žurite u koloni, oduzmite gas, da čujete nas. Svi motori i sve trole. Gospodin Sloba Stanišić napisao je stihove za pesmu Sporite pored škole. Kad ste ovo napisali? Kako ste došli na ideju? Ima tome 2 godine. Ne, nisam došao na ideju. Ja sam godinama se družim sa Leontinom. Mislim da smo celoživotni prijatelji. I kad zatrebaju stihovi, ona se javi. Alo, Slobice, molim te, treba mi nešto za juče. Uvek je I ja sam tu pesmu dosta brzo napisao. Predveče smo se čuli telefonom. U toku jednog dana sam ja pisao te stihove. Uveče smo se čuli. Izditirao sam i telefonom. Javi se ona posle pola sata. Ovde jedna reč mi, kako već ide sa kompozitorima, malo smo izmenili, doterali, uobličili, pojavila se po svim televizijama i što je najlepše, sva je deca znaju. Jedino nas nigde nisu potpisali, što mi je jako čudno, ni nju, ni mene. Ali su potpisali parking servis, potpisali su sponzore koji su važni. Dobro, to je bitno. U stvari, i deca se pojavljaju, oni su najvažniji. Ali vi pišete i pesme, ali također crtati karikature? Da. Da. I koliko mi imamo vremena? Šta vam je za inspiraciju potrebno za crtanje karikature? Vidite kako, ajde da počnemo ovako, od Kulina Bana, a trajeće minut. Ja sam u detinjstvu bio glumac. Bio sam u dečjoj radio grupi Nikola Tesla i upravo treba da mi izađe knjiga. Moja prva autobiografska knjiga. Sve ovo što smo spominjali prošli put kad smo se sreli sam ja izmislio, poslužilo mi je kao povod nekakav događaj, moj, tuđi, dečiji. A ovo je autobiografska, zove se Voleo sam radio i objavljuje period kad sam ja glumio u Radio Beogradu kao dečak, ostvario oko 100 uloga, zaljubljivao se u devojčice, voleo glumu, popuštao u školi, škola popuštala sa mnom. Međutim, kad sam napustio tu grupu, očito je ostao prostor, trebalo je nešto da se radi. Ja sam počeo crtati karikature. Objavio sam veliki broj karikatura još iz gimnazije i za vreme studija. Onda je bio običaj da često pravimo javne nastupe, kao što je sad
što pevači rade i imaju svoje koncerte. Mi smo nastupali kao grupa karikaturista i crtali pred publikom. Odatle je ostalo to neko crtanje javno. Ja to vrlo često crtam deci na mojim književnim susretima, tako da to bude neko moje obeležje, neka moja caka, oni vole da kažu. Odlično. Htjeli ste da nam poklonite, da nam izrecite jednu božićnu pesmu, ali tako? Ja sam spremio, razmišljao sam sinoć kad sam se pripremao da dođem ovdje kod vas, šta bi moglo da bude. I mislio sam da je najbolje da to bude pesma Badnje veče iz moje knjige koja se zove Božić je blizu. Ona je odavno rasprodata, jako su je deca zavolela i prihvatila. Međutim, ovu pesmu je komponovao Jovan Adamov i peva je Milja Subota. Juče sam je negde čuo na nekoj od televizija. Pesma je kratka i glasi ovako. Čini se šuma nebom diše, badnjak donosi dedino rame, starinskom svilom veče miriše, u dimu zlatni ocijaj slame. Prepliću niti čudesne boje, sutra je praznik, Božić to je. Zaiskre svetla na badnje veče, trepere zvezde slične svicima, pred njima potok sreće poteče, zasija radost na dečijim licima. Nebo oblake bojama kuje, sutra je praznik, Božić tu je. Odlično. Slobo, kažu da ste čovek sa puno talenata. Koji vam je najdraži? Pisanje, crtanje. Kako vam kažem, sada ovako pod stare dane se sve češće sećam te moje glume, tih uloga. Znate, ja sam imao priliku da dođem da uzem neki tekst, potpuno nisam imao šta da radim u radiju, da se pripremio. Međutim, oni su spremali, vidim da su se jako uzmuvali, spremali su da pročitaju čestitku predsjedniku Republike. Nije bio Bata Miladinović moj reditelj, bio neki mladi reditelj, novi tu, sa akademije, šta li je bio jako uzmuvan, nije bio zadovoljan. 5-6 devojčice dečaka čita. Kaže, pročitaj ti. Ja kažem, nisam ja zato došao, sam uzeo moj tekst i idem kući. Ne, pročitaj ti, pročitam. Nije bio zadovoljan. Ajde, pročitajte još jedan put. Pročitamo se još jedan put i ja ostajem da idem, žurio sam da ne zakasnim u školu. Kaže, ti ćeš pročitati ipak najbolje. I sad na jedan put ja idem u studio uživo, što je bila u ono vreme velika trema, da pročitam čestitku za rođendan drugu Titu. On je onda bio predsjednik velike naše Jugoslavije. Ja sam to malo sam odglumio, sećam se, nisam bio uzbuđen, imao sam dovoljno rutine, pročitao. Posle smo otišli kod njega na njegov rođendan za 25. maj. To je jedna velika slika koja je često i stajala u Radio Beogradu kad su neki jubileji, neke godišnjice. A sad sam je stavio ovu knjigu o kojoj sam pričao. Možda ipak ta gluma je nešto što mi je ostalo. Kao najveći pečat, pa dobro. Kao nešto što najviše volite. Kao nešto što najviše volite. Da. Spomenuli smo se dobili nagradu za ličnost godine. Evo, 2010. je iza nas. Ja sam baš to htjela pitam, ali hvala Štjepanu što si ti pitao. Koja ličnost po vama obeležila 2010. godinu? Znate, ima ih nekoliko, ali čini mi se da je ovaj čovek koji je pustio sve ove Wikileaks, ili tako, kako se zove? Taj čovjek je veoma hrabar i veoma čudan i veoma duhovit i čak sa tim svojim ponašanjem i ja mislim da ne samo po mom mišljenju da će on biti uopšte proglašen za ličnost godine. Ste mislili u celom svetu ili kod nas? Pa, kod nas u svetu. Kod nas je samo jedna, to je Novak Đoković. Zaista najviše. Odličan izbor ličnosti. Sa svojom mladošću, sa svojim šarmom i sa svojim neverovatnim uspesima koje ostvaruje. Koliko vam treba da nacrtate jednu karikaturu? Od 15 minuta do 3 meseca, zavisi šta ili 10 sekundi na licu mesta kad je pred decom u školi. Ne smete dugo, da njihova pažnja je kratkog veka. Ako se to otegne, oni će da se zapričaju i da nađu neku drugu zabavu. Nešto što radite mora da se kao lik stvori pred njima veoma brzo. Hvala vam. Jer biste mogli sad za kraj da nacrtate nekog od nas studiju za tih 10 sekundi brzinskih? Da vidimo kako to izgleda. A mogao bih. Znate kako? Ja sam, malo ste me zatekli. Ja sam ovo ponovo za svaki slučaj, ali nisam očekivao da ćemo... Ko vas najviše inspiriše?
Najviše me inspiriše osmeh na dečijim licima, imam ja nešto drugo, osmeh na dečijim licima i ja često pokušavam da to što radim bude duhovito i smešno. Hoćemo ovde? Da je godinu. Možete da mi pridržite ovo? Kako ne? Znači, a vi stavite ovako ruku pozadnje. To je pesma koja govori o tome kako sam voleo da crtam i uvek i kako su došli moje dva prijatelja Mika i Žika i traže da ih nacrtam. I sad se objašnjavamo, oni hoće, crtaj, ajde brzo, ja ne mogu, a imam samo jedan list papira, a kad god crtam može da mi stane samo jedan lik na tu jednu stranu. Ne mogu da nacrtam dva, ne mogu vas, samo jedan može. I onda to ide ovako. Crtam Miku sve pod konac. Glava ko prevrnuto lonac. Ušne školjke desnu levu, nos mu liči na bundevu. Da ne bude slika pusta, dodam mala kriva usta. Dok me gleda sa visine, namršten je, nešto vrine. Sad dodajem bez sve šale i brkove, ali male. Ko mnogi u ovom gradu, moj drug Mika nosi bradu. Odmah nasta silna vika. A gde je Žika? Gde je Žika? Razumem sve brige đačke. Ne znam, hoće li to sada uhvatiti kamera. Evo ovako. Tu je Mika na opačke. Evo vam Mika. Evo mi Žika. Žika. Mika. Žika. Evo, Mika, Žika, Mika, Žika. Evo, tu ću Pa vidjet ćemo na koga liči. Odlično, pa da. Odlično. Slobo, hvala vam puno što ste izdvojili vreme, bili naš I što ste nas ovako slatko nasmijali za kraj današnjeg programa. Za kraj emisiju. To je bilo sve što smo pripremili za ovo izdanje jutarnjeg programa Happy televizije. Ostanite vedri nasmijani i ostanite sad uz nas jer sledi nedeljni pregled. Reality je show Parovi koji se emituje na Happy televiziji, a mi vas sutra čekamo u istom terminu od 6 do 8. Doviđenja, prijatno. Doviđenja.